Coba kerja apa? Nećemo policiju da uvlačimo da nas bilo kakav sukob. Ove, znaš da ove detalje procesne, vidjet ćemo šta će sud odluči. Ja kažem, ne želim ove, da ove se danas primenjuje bilo kakva siva i da ovu policiju da uvlačim. Nadam se da ćemo napravimo neki govor, ovo ono. Šta će napraviti s njima zapisnik. Znači, policija se odmah čim ovaj izvršitelj odluči da se ovaj odloži. Oni idu kući. Pa dobro, ušli smo ljudi. Ja. Dobro, dobro. Da niste svi došli, vas sigurno bi pokušali izvršenje, tako da... Bićemo tu. E sad vidjet ćemo ovaj... Ovaj... Vreme... Ne, sigurno neće... Da. Sigurno neće, ne, to sad gotovo, to ne treba. Ovaj, ali sad vidjet ćemo u proceduri ovaj, kad će da kažu sljedeći put. Ako, da, to sad može da se odloži najmanje za mjesec dana, ako bude usvojena ova žalba, pa oni moraju to da ispravljaju pa ponovno zakazivanje. Znači, to bude tako brzo. Kaj sad ako među vremenu, daj Bože, uspemo. Oni čekaju tu. Ne, idu sigurno, znači, on, evo, možemo sad čekamo do hodu, mislim, on je predavno mi rekao policajcima, dajte da napričamo zapisnik, na moj zahtjev se odlaže. Znači, vredelo je. Kolega, hvala vam, prijatno. Bravara? Da. Nismo uredili. Ne, da. Nas vraća kao neki vlasnik u priču. Ali oni su zaslonili novu zgradu, prikazali kao da je to bila ledina prethodno, da nije bilo stanara, da nije nikog bilo tu. Oni su to prikazali kao potpuno. Zaobišli postupak preko legalizacije, ostavili to što je uspelo na upravnom sudu, onda bi morali ponovo da izvade novu dozvolu, onda ne može da hipoteka se sprovodi. Hipoteka se upisuje na građevinsku dozvolu faktički i ovo što je urađeno, inače nezakonito, banka je imala pravo na hipoteku na zgradu, a ne na pojedinačne stanove. I tu je, mislim, banci je naravno odgovarao da naplati ovaj svoje potraživanje, su se tu svi našli zajedno. A ovi pa da li je cijela ova kombinacija sa tim ubrzanim postupkom o zakonjenju ključna? Jer ti se ponašaš kao, je mrtvi, ovaj kao postupak, da ne postoji ništa, kao da ljudi ne žive 10 godina ovdje. Naravno, pa ovaj postupak koji su izgubili, njega su umrtvili, a onda prešli na ovaj drugi zakon o zakonjenju, sve završili, još nadzidali... I upišeš prate, rođenog brata. I upišeš rođenog brata. Divno. Presni Vrhovnog suda piše da je to deklarativne prirode, je li tako? Znači, to znači, ja sam pitao pravnike i advokata šta to znači, kad to znači neobavezujuće. Ja ne razumijem kako jedan sud može da daje neke neobavezujuće presude. Čemu onda služi sud? Koja je svrha suda? Dobro, najbolji smo i ljudi pitaju čemu se radi, šta se dešava, pa ako možeš ukratko da objasniš. Da, ovaj, samo za one koji ne znaju, znači upravo smo pomogli gospodinu Brajiću sa adrese Kraljice Natalije 29 u Beogradu. Prvi put smo o građevinskoj mafiji i kako se kombinacijama bratije Stajić
otimaju stanovi i nekretnine ljudima u Beogradu, ali nelegalno grade, govorili u decembru mesecu, evo već posle mesec dana suočili smo se sa tim da je jedna, odnosno upravo ta kombinacija o kojoj smo pričali u decembru, došla do izvršenja, tako što je policija danas izvršiteljem došla spremna da istera iz stana jednu porodicu koja ovde živi već jako puno godina. Umeđu vremenu se ispostavilo, oni su u sudskim postupcima dugo vremena, odluke Upravnog suda se ignorišu. Nemanja Stajić, prvi čovek za ozakonjenje i legalizaciju objekata u gradu Beogradu, je pomogao svom rođenom bratu Novaku Stajiću da postane vlasnik svih stanova u ovoj zgradi i poslovnog prostora koji se vodi na privatnu agenciju Loyal Trust, gde je Novak Stajić takođe jedan od suvlasnika, odnosno vlasnika. I to smo danas došli da pomognemo ovim ljudima da sprečimo nelegalno iseljenje. Advokat Vladimir Gajić koji im pomaže, ljudi iz krova nad glavom koji su prvi ovde stigli i već jako, jako dugo pomažu drugim ljudima, su takođe pomogli. Ali evo, pokazali smo da zajedno možemo pomognemo ljudima, ali ono što je najvažnije je da ovu temu izvučemo u prvi plan i da pokažemo da je ovo stvarno samo jedan od retkih primera koji se čuje dalje od ličnih problema. Dakle, ovo je redovna pojava i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u svim drugim gradovima Srbije, samo što se ovde najviše vidi, da tako kažem, jeli, u glavnom gradu, tako da ćemo mi nastaviti da se bavimo pitanjima građevinske mafije, čiji se novac tu krije, ko je kome paravan, po čim nalozima, evo sad čujemo, neformalno od Kokeze pa nadalje, od interesnih grupa, od raznih klanova i mafija, služi zapravo tome da se novac opere, a da se pošteni ljudi koji su platili već svoje stanove i žive u njima isteraju kao da nikada, nikada u njima nisu živjeli. To je suština ovog današnjeg podviga i hvala naravno ljudima koji su imali poverenje u sve nas da nas pozovu da im pomognemo i to ćemo činiti i dalje. Vlado, ćeš da kažeš možda ti još nešto? Ne, ne, ja se isto kao punomosti koje porodice zahvaljujem tim ovim dobrim ljudima koji su danas došli da pomognu. Ono što mogu samo da primetim, to je deviza ovih Stajića, je izgleda šta oči vide, to ruke nose. A neko se upiše ovde kao vlasnik na celom objektu, to je zaista neverovatno. Mirane, Miran Pogačar isto iz krova nad glavom sa svojim saradnicima, kolegama, saborcima, to ajde molim te isto. Pozdrav, samo kratko da se zahvalim svim ljudima koji su danas bili, da razumeju da ovo nije problem samo ove porodice, nego i svih ljudi koji žive u ovoj zgradi. Takođe, ovo je problem na nacionalnom nivou u kojem mi govorimo već godinama i branimo ljude, ne samo ispred njihovih domova, nego zajedno sa njima svaki dan proživljamo mi probleme i sve ono što se njima dešava. Dakle, pozivam ljude da pre svega budu solidarni tamo gde mi ne možemo kao združena akcija krov nad glavom da dođemo, da oni dođu da se organizuju, mi ćemo pomoći ljudima, objasniti šta da rade. Tu smo uvijek za Srbiju, za narod, tako da je to da pomenu. Hvala svima. Ili kad se, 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 kad se,